Еще на просто время. Лавик, Стюарт, Медмикс, Магик, Магик се посебно не приятнуше. Магик. А да я съм мога. Не пази, писал от Тино, заузе, то Кристиан вече постои. И Тино рекоде онда Тино Кристиан. Grko frer, kaj imaš erekciju? Na čudno iskustva, na nekom pričeš ne bi ti rovno. Koja je ta sanatka? Sad razbije najlakše u svih. Sad razbije. Ali pobrite to. Kad smo počeli na Twitchu svaki dan gledam, pratim onoga Bob Squartmana, kak krene na kafe. Guardam Bob kak se za... A da, mislim, meni se više isplati da terene. Ok, trebam ovo craftati, kje ću više dobiti, ništa. I sad kad nekog kažem kupit paket, uopće što je gledano pitanje će biti to Enzot. Tako da treba čuva za vrata. Čiš. Kako će se zvati, Vuku Šumac? Ne, ne, to sam rekao, mi za neko, to će biti agresivno, to će biti hantačno. Hantar će biti agresivno. To će onda hantar kada će se ulaziti preko noći u gledanju. Kišom kad se primi posla. Ako može zgodati, to može shvatiti. Kergen se opetira, znaš kaj to znači. Ima sukubus. To je to. Hahahaha.
To mi kupiš 100%. Monkeys throwing bananas at me. Is that all you've got, Mukla? Just barrels? Teraz sam ušao iz 14 level 12 bez poraza. Nisam se spojen na hoc. Može hoc da se spojen da rešim koliko je situacija na brinu, nijem golba. Pravi hricu. Ne, nijem toliko neću obratiti. Nijem 30 nešto.
Hey, that's illegal. Hotspot ring se zvao Marta. Neki nas veli hotspot. Njihov protivnik se zvao Marta. Lupio sam print screen, imam. Mislim da je čak bio ks... Mislim da je čak ksu, nisam sigurno. Yeah.